nismo mi bili na ulici što smo dokoličari, što ne znam, moramo se setiti kakve su bile 92. 3. i kasnije. Restrikcije, gluposti, tu je neka ekipa koja se druži po toj osnovi, voli istu muziku, normalno da će tu zajedno da preslušavaju to, da beže od toga, ništa nam drugo nije bilo pruženo. Ovi, ne znam, pre 30-40 godina što su bili na vlasti, neki izdavali se ko komunisti, oni su imali neke domove omladine, ne znam, nisam bio tad rođen, kažu bar da je na papiru to funkcionisalo. Za nas ništa nije bilo, to je bila jedina alternativa. Ili ono, sediš kući i čekaš da se pojavi Pink i da se država pretvori u Pink, ili si na stritu i zdravo razmišljaš i bežiš od stvarnosti. Kako su sile koje na okupu drže Jugoslaviju slabile, novosadska muzička scena je postajala snažnija. Zlatno doba je trajalo do polovine 90-ih, da bi u novije vreme novosadski punk rock gotovo pao u zaborav. Gde su, čime se bave i kako danas gledaju na svoje početke akteri slavne scene kojima je život raspodelio različite uloge. Drugi život je na pomolu ili je to sve samo bilo jednom? Onda nisi lepo imao ni mobilne telefone, ni internet, ni kompjutere, ništa, ali nekako sve bilo ono iskrenije, nosiš bubnjeve, nosiš instrumente, pozajmljuješ, krpiš, oblepljuješ, ne znam, one vodovodne cevi ovom izolir trakom da bi dobio neki bašnjak ili nešto, pa kao obijamo neke barake ovde, razumeš, kradeš struju sa štekera i kao skupili se i odradili probu, ono, svi sretni. 90. godine je bila kriza, tako su nam bar rekli da je bila kriza i jeste stvarno ono, manje kvalitetno se jelo i ređe se jelo i nisi mogao da ideš nigde i tako. I onda su se ljudi, a formulisan je neprijatelj jedan, koji je kriv za sve, i onda je bilo lakše okupiti ekipu, znači i bendovi, umetnici i generalno ljudi kao neki pozitivni misli su se okupili oko jednog cilja, to je da pobede tog neprijatelja. I samim tim je i scena, umetnička generalna scena, a evo pričamo sada o muzičkoj sceni, bila jača. 90. godine situacija je bila katastrofalna, mislim, nisu postojale izdavačke kuće, niti je, pa po znacima navoda, kao rock'n'roll nekog interesa. Međutim, to je bio neki način, da kažemo, bunta protiv tadašnjeg establishmenta i dosta ljudi dolaze na te koncerte i mi smo se kao bendovi, ne samo mi, nego i Ateisti, Ritam Nereda i Obojeni program i tako dalje, mi smo se svi kalili svirajući stalno. U vreme Miloševića je rock'n'roll, recimo, fantastično funkcionisao. Fantastično, ali imao je i postoje i, ne znam, i koncert godine i raznorazni klubovi su organizovali svirke i scena je nekako sama po sebi bila vitalnija, ako ništa drugo imala je cilj da se bori protiv onoga što se tada dešavalo u društvu. Da li je to bio cilj ili nije, nemam pojma, ali da je predstavljala neku vrstu alternative onome što se dešavalo okolo, jeste. Ja sam se 96. praktično zainteresovao za angažovanje u nevladinom sektoru, jer sam tada smatrao da je to jedan sektor ili jedan pravac koji u stvari treba da teži tome da donese do neke promene u društvu i sistemu, a onda možemo odmah povući paralelu sa bendom, znači sa Generacijom bez budućnosti, jer mi i jesmo i kao bend težili da menjamo određene stvari u sistemu, mislim, manje uspešno ili više uspešno, ali mislim u suštini, znači, poruka koju je nosio naš bend jeste bila ta, znači da eto, živimo u takvom sistemu kakav je, ali s druge strane verujemo da postoji način i da se ta situacija prevaziđe. Prvi album, znači nikog nema kad je izašao, nije tako ozbiljno shvaćen, ali međutim kad se objavio u Nemačkoj, kad je stigao ovamo,
već su bacili oko na nas, jer smo jedan od retkih bendova koji je u to vreme već pevao situaciju, znači to govorim o početku 90. znači 90, 89, 91. O početku celog zla koje je neumitno tutnjalo ka nama. Pevali smo tome otvoreno, znači imali smo i simpatije, ali smo imali naravno i ljudi koji su se trudili jako da nam otežaju, znači kažem, ignorisanje, izostavljanje sa tih nekih važnih skupova za nas, svirki i to nam je bilo strašno, znaš, kad svira 20 bendova najvećih, tebe nema nigde, znaš, to te voli, ali što nas ne ubi, čini nas jače. Mislim da je Ateist Rap bio predvodnik bendova koji su omladinu održali u normali, da ostanu pre svega normalni u glavama i u nekom najtežem periodu življenja da im održe taj pozitivan duh, jedan specifičan duh Novog Sada, duh zajebancije i pozitivne energije. Gde si pazario tako gadne patike? Ja sam direktor. Odgovoriti od naših para kupuje se i patike. Pazite, ima sumnjivo kvaliteta. Američke. Da, to je drugo pitanje. Gde se tako šišaš? Ja se šišam u čuvenoj mesari. Tako? U čuvenoj mesari kod krojača na glavi. Pre 10 godina su svi bili s pravom nadrkani na situaciju i na to i bilo više emisija, sigurno da je bilo više emisija. Sad ima mnogo više medija, mnogo više, aj recimo šta nas zanima, televizija i radio stanica, ali ispada da se sad mnogo manje spominje ovaj vid rada i da je sad mnogo gora situacija. Ja sam stalno konto kako ne postoji ono vremensko razdoblje koje će biti od onoga gore, neorganizovanije, haotičnije, lošije. Međutim, evo, kao društvo se sređuje, situacija se nekako kao sređuje u zemlji, mislim, nezamislivo je bolje u odnosu na ono što je bilo, ali što se tiče onoga o čemu mi pričamo, ja mislim da je situacija 15 puta gore. Ali niko tu nije u suštini kriv, mislim, ni bendovi, ni ljudi s televizije. Prosto scena kao scena ne zanima ljudi. Jer ne nudi, po meni, profesionalna rješenja. Znači, kad pričamo o spotovima, spotovi su katastrofa. Kad pričamo o produkciji, produkcija je katastrofa. Kad pričamo o plakatima, omotima, majicama, sve je katastrofa. To mladog čoveka ne može da zainteresuje ukoliko nije ono vraški dobro. Ja kontam da ti u stvari imaš tu dva perioda. Imaš ono vreme koje je bilo još ranije pre nego što je